pevač Dženan Lončarević iza sebe ima mnogobrojne hitove. Novu godinu je proveo radno, a da li sada planira da ode na neki odmor? Ne, ja volim da radim. Ja sam onako radoholik. Tako da mi odmaramo radno kada dođe ona letnja sezona, pa se spustimo na more, tada da malo odmaramo, malo radimo. Tako da. A koji su ciljevi koje je sebi zacrtao za ovu godinu? Imajući vidu kako nam se sve izdešavalo nakon proteklom periodu, nešto ne planiram specijalno. Imam neke stvari koje sam sam sebi onako predložio, nisam isplanirao, nisam rekao to ću raditi, ali nešto što smo započeli i pre korone, što smo završavali tokom korone, tiče se samo muzike, tiče se samo novih pesama, nekih novih projekata, bit će svašta nešto, najiskrenije, već od početka marta. Zanimalo nas je i koliko je danas teško opstati na muzičkoj sceni. Vrlo lako. Znaš, kad se svi nešto prebace u onu neku levu stranu, kad ostaneš na desnoj strani sam ili sa nekim nekolicinom, u stvari, ljudi koji se ostali su verni svom pravcu, onda lako opstaješ, mislim. Koliko god da hteli da slušamo ili ne, definitivno je sada u trendu sve ovo nešto novo što slušaju klinci, ali nećeš mi verovati, imamo publike to što se tiče mene, ja imam publiku koja sledi dalje sluša ovo što ja radim. Složio se i da je danas kriza autorske kreativnosti. Ja sam nešto, neke moje pesme koje imam kupovao pre, to jest nabavljao i kupovao pre svega ovoga što se desilo. Jeste malo stalo sve, jesu se nekako malo počeli svi baviti nekim drugim stvarima, malo više pametovati da me ne zamere, ali kriza jeste što se tiče autorske kreativnosti i autorskog rada, ali pronalazi se. A u čemu on pronalazi inspiraciju? Pa ja, generalno, znaš, kad slušaš nešto moj opus, ikada snimljeno unazad, sve se tiče neke ljubavi, neke fine priče, neke ljubavi koja je propala, neke ljubavi koja je srećna, tako da ja sam tu nekako. Volim da oslušam publiku, ono što oni žele, volim da čujem šta snimaju i moje kolege, pa da nešto nađem neku sredinu. Tako. Danas su pregledi na YouTube-u bitni mnogim pevačima, a koliko su bitni Dženan? Imam više primjera gde pesma nije onako na prvu prošla na YouTube-u što se tiče mojih pesama, a na nastupima su bile baš onako kako treba. Tako da je to ona, to su oni konzumenti, to je ona publika koja u stvari voli ovo što ja radim, pa ili sluša ili ne sluša. Nekad me strah da te zove. Otkrio nam je da među njegovim pesmama postoje i one koje su autobiografske, a evo za koju je i najviše vezan. Pa ima jedna pesma koja je pisana ciljano, a ne tiče se ljubavi, tiče se mog pokojnog brata, to sam već pričao o tome, ali je pisana ciljano, pa je istinita priča, jedna priča koja je ispričana Marina Tucaković.